Projekat koji će vas ostaviti bez zadaha. Pregledan od specijalne tročlane komisije. Testiran u institutu za 7 znakova belih zuba. Podvrgnut antidoping kontroli. Ispitan od Zavoda za molekularnu biologiju. Proveren od strane komunalne inspekcije. Međutim, nijedan od testova nije prošao. Strogo zabranjen hitnim ukazom njegovog kraljevskog veličanstva. Dekretom Ministarstva kulture naloženo da se komisijski spali. Štetno po vaše mentalno zdravlje. Opšte društveno neprihvatljivo. Odbačeno od svih relevantnih faktora. Potpisani. Ovaj program nije prikladan osobama koje imaju manje od 12 godina robije. Ovaj program nije prikladan nikome. Godina posle nove ere. Cela Srbija je pod nemačkom okupacijom. Cela pa ne baš. U jednom skrivenom stanu u Beogradu koji se planovi protiv okupatora. Ima li neku cigaru? Dovedite drugog okupatora, naratora za nastavak filma. I 1941. godina. Schnaps, Schweine, Schnaps, Schweine, Schnaps, Scheiße, Schweine, Schnaps, Scheiße, Schweine, Scheiße, Schweine, Scheiße, Schweine, Srbija je pod nemačkom okupacijom.
poneki još pružaju otpor. Koji se već u pokušaju brzo guši. Snage i moći okupatora su velike, pomognute domaćim izdajnicima, Četnicima. Koji ne samo da direktno sarađuju sa neprijateljem, već i smrde, loču rakije, žderu prasad, jagnjad i ostalo. Ne briju se i ne seku nokte, noževima čačkaju zube, pale srpska sela, odvode još neprohodalu decu i vaspitavaju ih da budu Nemci. Sa druge strane, hrabri borbeni partizani pod vođstvom najvećeg sina naših naroda, narodnosti i domaćih životinja, Josipom Brozom, u narodu poznatijeg kao Tito, vode bespoštednu borbu sa desetostruko jačim neprijateljem. Sam Broz je intelektualac, poliglota i veliki govornik, čovjek sa 2 fakulteta, stao je rame uz rame sa svojim partizanima u svim njihovim borbama. I ako mu je ostao samo još jedan ispit da završi i 3. fakultet. Ali odbrana otadžbine mu je bila bitnija od ličnog obrazovanja, koje je i onako već impozantno. Se Tito odlučio da knjigu zameni puškom, batalio je fakultet i odmetnuo se u šumu. Pod njegovom komandom u Beogradu kao ilegalci postavljeni su Žikica Prelević, zvani Prele, i Boris Gluščević, zvani Gluhi, da sa svojim odredom vrše razne diverzije po gradu. Za razliku od ovih četnika, koji su svi do jednog nepismeni, malu borbenu grupu Preleta i Gluhog krasi, pored svih svojih veština i hrabrosti, i pismenost i obrazovanje. Svi znaju da se uredno i čitko potpišu, tako da je narod svoje heroje proglasio potpisanjem. Već iste godine, 1941. uspjeli su da dignu u vazduh glavnu telefonsku centralu i da saznaju šifru agresora pod kojom se nemačka roba unosi u grad. Naredne godine, 1942. zbrisali su jedan nemački voz i uspjeli uz velike napore da oslobode čovjeka osuđenog na smrt streljanjem. Ove godine, 1943. po direktnom nalogu glavnog štaba mobilisali su u rekordnom roku 20 lica. Nažalost, u nekim od ovih akcija bilo je i žrtava. S obzirom da je 43. godina još uvek u toku, očekuje se da će im štab uskoro ispostaviti bar još jedan tajni zadatak, kojim će oni uspešno nastaviti da potpisuju sabotaže i diverzije po gradu, čime će se definitivno opravdati svoj pseudonim u javnosti Potpisani.
Dokle ćemo da sedimo skrštenih ruku i da čekamo? Dokle god nam štab ne dostavi novi zadatak. Evo ga. To je to. I šta piše? Šta su nam sad namenili? Logor. A? Mislim, treba da oslobodimo ljude iz logora. Pade mi kamen sa srca. Pade tebi kamen pravo meni na glavu. Što bre? A ti misliš da je ovo lako odraditi? A sve moram ja da smislim. I kako ćemo i šta ćemo. Oni samo napišu, uradite to i to. A ti, druže gluhi, sam razbijaj glavu i razmišljaj šta ćeš da uradiš. Dobro, da nije toliko strašno. Obavljali smo i teže zadatke. Aman bre, znaš ti koliko stvari treba da uradimo da oslobodimo ljude iz logora? Znaš ti šta je uopšte logor? I to nemački logor. Znam, palio sam ja logorske vatre i haha. Ma nemaš pojma. Ovo je nacistički logor. Radni kamp u kome izrabljuju ljude do smrti za koricu hleba. Zar nije to kapitalizam? Ma umukni bre. Pusti me da razmislim. Velika nas je nužda priterala. Velika. Pogotovo mene. Što tebe? Znaš da imam proliv. I sad sve u redu? Pa bolje. Dobro. I? Šta ćemo? Šta ćemo? Otkud ja znam? Kaži ti šta ćemo. Uvek sve moram ja. Čekaj. Pa ti si pisao scenariju za ovaj glupi film, zar ne? Da, pa? Pa onda lepo pročitaj šta si napisao i reci mi kako ćemo da spasimo te logoraše. Misliš? Pa naravno, da skratimo muke. Ajde ako ti kažeš. Neće biti ovo jednostavno baš. Kažem ti ja, šta piše? Ma svašta, pominje si neki fudbal i trčanje, jurnjava. Fizički je naporno. Scenaristo moj, a što si to onda pisao ako ti je naporno? Ja bio sam mlađi tad, mladost, ludost. Pa onda uzmi i lepo prepravi taj scenario i napiši nešto jednostavnije. Nema menjanja scenarija. Taj scenario je već otkupljen i film radimo po njemu i tačka. A ko je to? Producent, majmune. Čekaj, zar nisam ja i scenarista i reditelj i producent? I glumac? Jesi, zar ne prepoznaješ svoj glas? Ja sam tvoje drugo ja. Samo pričam preko džempera da zvučim malo zajebanije. Kao da imam megafon. Dobro, šta ćemo sad? Kako šta? Radimo film po napisanom scenariju. To je gotova stvar. Nema nikakvog menjanja i uprošćavanja. Uostalom, narod i ne voli proste priče. Dovoljno smo prosti inače. Samo nam fali još i prost scenarij. Čekaj, ti insistiraš na ovom scenariju, mi izričito odbijamo da radimo ove fizički naporne scene, pare za dublere i kaskadere, kao što znaš, nemamo. I šta ćemo sad? Vi definitivno nećete da radite te scene. Nema šans. Pa nije da nećemo. Mrzi nas. Možda neki drugi put kada budemo imali više vremena da vratimo kondiciju. Ali sada malo teže. Slušajte me onda ovako. Napravit ćemo kompromis. Radit ćemo animirani film. Sve scene, uključujući i te fizički napornije, ćemo nacrtati i animirati. Vi ćete samo pozajmiti glasove vašim karakterima i bit ćete pošteđeni trčanja, jurnjave i lomatanja. Može, dogovoreno. Fenomenalno. Sačekajte, nije to sve. Radit ćemo tako, ali samo pod jednim uslovom. Uvek ima neko ali. Kako bismo malo ubrzali celu stvar i izbegli neku složenu animaciju i pokrete, izabrat ćete položaj tela, glave i ruku koji vam najviše odgovara, odnosno onaj stav za koji mislite da će najbolje dočarati vaš karakter i taj će položaj vaše skladne figure biti u većini scena u kojima se vaš karakter pojavljuje u standardnom kostimu. To važi za izraz lica. Da vas ne bismo crtali i nasmejane i namrštene, i iznenađene i ljute i vesele, mi ćemo vas nacrtati samo jednom, onako kako vi želite da se pojavljujete gotovo kroz ceo film. Neće li to biti malo jadno, odnosno prosto? Neće, to će biti fazon, kao što će i ceo film biti jedan veliki fazon. Vidjet ćete. Ja nemam ništa protiv. Scenaristo, Može. reditelju,
Može? Producentu? Može. Gluhi? Može. Onda neka igra otpočne. Mene baš i ne moraju da crtaju iz profila zbog stomaka, nešto sam se nagojio u poslednje vreme. Može ovako nekako. Mene mogu iz poluprofila, ali isključivo sa ove strane. Batali ovu drugu, imam neke bubuljice i svašta. Kad zatreba drugi profil, nek iskoriste isti ovaj, samo neka prikažu u ogledalu. Može? Može. Čekaj, zaboravio sam najbitnije. U redu, momci. Idemo. To je to. Čekaj. Dajte, animirajte mu malo i usta. To je to. Ajmo malo bolju sinhronizaciju samo. To je to. Sad je odlično. Epizoda Logor može da počne. Herr Schweinsteiger-Führer, wie zum deinen Geburtstag Gestapo-Ordnern in deine scheiße Schweine-Fußball gespielt. Between unsere Soldaten, unsere große, strongen Wehrmacht-scheiße Soldaten, Schweine für Liberten und Wasserwagen, unsere große schweinische Deutsche und Prisionären. Scheiße Banditen und alles Schweineschnaps mit dem Volkswagen hier in diese Prison. Das würde große Fußballspielen und anderen Opportunen für präsentieren unsere Superschweine-Scheiße und Schnaps unsere Patzoven, wohin spazieren gegangen in unsere große Reich. Das ist eine gute Scheiße. Die schöne Schweine für Geburtstag nicht möglich, die Zeitung. Aber ich frage dich, was würde sehen auch eventuell Banditen das Fußball gewinnen? Das ist unmöglich, Herr Schweinsteiger-Führer. Keine dieser Schweine, ich bin ordnen für das. Natürlich, das Gamaden, wir offern Liberten für Triumphieren, wie zum Beispiel stimulieren, die Machtblocken gemacht. Aber Prognose für diese Triumphe Wasserwagen zum Nicht in der Quadraten und das ist nicht. Wir organisieren diese Schweinespektakel Scheiße andere zum Losieren. Keine Probleme. Für Triumphe. Für Reich! Wie viel ist das? Let's Spiele beginnen. Du bist zwei Schweine vorarbeiten. Du bist große Scheiße. Du bist kleine. Und gehören mir sehr gut. Unsere Gemeinschaft ordnen für Triumphe. Ist das verstehen? In Oppositen, du bist... Jawohl, Herr Standartenführer Trager. Čekaj, Gluhi, nisam te baš najbolje razumeo. Zašto nam je posao olakšan? Zato što je Mile kamuflaže uspeo da neprimećen prisustvuje sastanku koje je Gestapo organizovao u logoru i da sazna za tu fudbalsku utakmicu. Nama je samo preostalo da se ubacimo u logor i da pomognemo logorašima da pobede. Iz ove naše pobede rađa se sunce slobode. Nešto mi poznat taj stih. Čuo sam ga negde pre. To je nemoguće. Ovo sam lično ja izmislio. Sve naše revolucionarne pesme su originalna dela naših vrhunskih pesnika. A ti si jedan od njih. Nego, Gluhi, kako misliš da to izvedemo? Koje? Da pobedimo utakmicu? Ne, nego da se ubacimo u logor. Ako koristimo Miletove metode, ostaćemo neprimećeni do kraja, a to neće biti zanimljivo gledalcima. Koristit ćemo naše tradicionalne metode. Koje metode? Kako? Lako. Radite samo isto što i ja. Halt! Pažnja, pažnja. Stavite svoje 3D naočare. Daj tu košt.
Jebala vas 3D projekcija. I ove naočare. Aha, be, pa gde baš tu da sedneš, be? Ma oni mi bre rekoše da sednem tu. Numerisano su valjda sedišta, otkud ja znam. A be, bate, pa baš ti uvoliše kosku. More začepi. Predajemo se. Warum? Pa da nas odvedeš u logor. Aber warum? Zbog ovoga. Komšo, Kaži komšija. kaži mi, jesu ovde svi naši? Koji naši? Pa, komunisti. Ama jok, ovde smo ti svi pomešani. Evo, moj prvi cimer ti je komunista. Pravi Jugosloven, pa ga zovemo Jugović. Onaj tamo Mihajlović ti je Dražin dalji rođak, Ravnogorac. Ovaj plavi ti je iz Nemački rodom, ali je naš. Ima i Roma, Jevreja, Volksdeutschera, Volkswagena, Liliputanaca, Eskima, Vunovlačara, Jorganđija, ljudi sa svih strana. Ja sam iz Pančeva. U redu, Pančev. Svi smo sada na istom zadatku. Došli smo ovde da zajedničkim snagama pobedimo ekipu nacista u subotu i izborimo slobodu. I kakav je plan? Pre svega, treba da vodimo računa da ovih dana ni najmanje ne provociramo stražare, osoblje, upravu, da ne zaradimo neke kazne koje bi nas udaljile od takmičenja, da zadržimo svežinu i snagu za subotu. Ovo nam je svima velika šansa. Ja im vala moram mažnjavati hranu i dalje. Pa strpi se bar do subote. Vala baš. Lako je vama to govoriti. Ti nas ovde honorarno briješ i šinšaš, ovaj nam prošiva organe, ovaj nam pere veš. Svi vi imate neki posao kojim ćete se baviti kad iziđete odavde, ako iziđete. A šta ću ja radit? Bio je osto prosjak. Moram ja jest nešto. Lako je brijat, šišat ili prat. Al prosi, dečki, prosi. Slušaj, brale, prosio bih ja... Pa prosi, dečki, prosi, da te vidim. Prosi, dečki, obustavi keveti. Da, dosta je bilo. Nego slušajte me sada svi ako želite da dobijemo švabe. Već sam rekao šta je preduslov svega. To važi i za tebe, prosi... Dečki. Prosi, dečki. Kao drugo, imamo samo 2 dana da se pripremimo i spremimo taktiku. Da čujem ko od vas misli da može da igra. Ja sam ti igrao kao klinac centar for uvek. Mene ne preskači nikako. Čuj, dečki, mene uzmi i nećeš pogriješiti. Okej, evo ovako. Meni, Preletu, Surom i Zrikavcu će se pridružiti. Ti i ti, prosi, nečki. Dečki. A ja? Koji si sad pa ti? A čuš koji sam? Ja sam ti bog ovdje. Genije za fudbal. Mogu da radim što hoću. A to ti je Savićević. A imajući u vidu da je zbog veličine terena odlučeno da se igra 9 protiv 9 i to samo jedno poluvreme, primenit ćemo sledeću taktiku. S desne strane dolaziš, udaraš ga i brazviš ga tu. A sad, odok da vidim šta švabe smeraju. Mala špijunaža nije na odmet. Zrik, destabilizuj ovu bravu sa tim tvojim kvrgavim prstima. Gut.
Du bist gekommen zurück gekleint, aber über alles die Gein Wuvorlin. Diese Fußballspektakel keine Schnapsschweine gemacht. Das Spionagebanditen Kaiser Franz nicht zurückgekommen Bayern München, Gelsenkirchen Zucker und Garmisch-Partenkirchen gegangen ist eine große Scheiße. Warum getrieben gegen die Gegen Hoferund? Meine Tante und deine Brüder gesagt, ich liebe Paulaner und Krombacher Bier. Kaiserslautern Lusieren von Roter Stern Belgrad. I šta kažu Švabe? Nemam pojma. Izgleda da ne razumem nemački. Vojniče, u ovoj sceni ću pričati na srpskom, jer mi je više muka da me pogrešno titluju, a ti si, koliko čujem, Volksdeutscher sa ovih prostora, tako da ćeš me savršeno razumeti. Dakle, ovako, imam jedan specijal zadatak za tebe. Ukoliko ga uspešno obaviš, dobijaš nagradno odsustvo. Treba samo da se promuvaš malo među logorašima dok treniraju, da saznaš da li nešto spremaju, koja im je taktika, da li imaju nešto više u planu. Budi oprezan, pazi da ne primete da ih špioniraš. Eto, nije ništa teško niti komplikovano, a nagrada ti se smeši. Shvati to kao gest moje dobre volje. Sigurno se pitaš zašto sam baš tebe odabrao. Jednostavno, imaš sreće koliko si težak. Dobro, ne baš toliko. Ovo je spisak igrača koji će nastupiti za nas. Prosidečki, Nečki, Pančev, Savičev, šajse. Žrikavac, Jugović, Mihajlović, Draža. Ajde, daj meni. Ajde, daj mi. Opet ovaj. Taman. Keine Prämie, die Prämie kaputt.
Meine herrlich Soldaten, Schweinen unserer großen Reich, gehören mir sehr gut. Wir haben dieses Nogometten zu gewinnen. Keine adaptieren sie das Method zu diesem Scheiße. Und unsere große Führer gesendet sie das Worte der Untersupporten und Motivation. Er versprach, dass, wenn sie nicht gewinnen, können sie ein langes Wochenende in der Tunnel mit dem nackten Schwarzen bekommen. Wir überleben das. Sie sein Hingnacht und den Kontra mit dem Ja-Ja, bis sie zum Wisch einer anderen Wohlpension im Tunnel mit Größe Pythonen. Ups, meine Mistaken. Scheiße. Ljudi, nećemo valjda da igramo u ovim crno-belim krpama? Taman posle. Pa da, ko još igra fudbal u crno-belom? Da. Poštovani slušalci, fudbalski megdan samo što nije počeo. I poslušajmo sada himne. Große Scheune über alles, große Scheune, große Scheune, eine kleine Lichtschein. Mama i gorama naše zemlje ponosne, idućete partizana, slavu Bode donose. Idućete partizana, slavu Bode pronose. Idućete huligana, slavu Bode pronose. Ale, Mir na tribinama! I lopta kreće sa centra. Nema tu prekršaja, sve je bilo čisto. Nije bilo ni kontakta. Žuti karton zbog simuliranja. Odvedite decu u drugu sobu ili im na trenutak skrenite pažnju na nešto drugo. Hvala. Kakav grub prekršaj, slobodan udarac za Wehrmacht. Za naše, mislim za Wehrmacht. Sve je čisto kao suzo iz zenice oka njihovog. Keine Prämie!
Suchi do gluchog. Gluchi do surog. Precenzi. Jukovic, Parele, Jukovic do Pančova, Jukovic, Brosinački je tu, Brosinački, Mihajlović u sredinu, Klaus autogoler odbija. On je autogoler, nebo se otvorilo, logo je eksplodirao, nokautirani su fudbaleri Wehrmachta. Wer ist das? Ist das Schulz? Hans? Dietrich? Oh, Scheiße. Ist das Lothar? Jürgen? Uka,